Miša, bravo. Lepa jedna pobjeda protiv Milmana, koga je tvoja tetka nazvala onako, znaš, kao pijavica u smislu, čovek sve vraća, teško je igrati protiv njega, tako da, super pobjeda. Jeste, da, mnogo je naporan za igru i stvarno je zahtevan i bori se za svaki poen i neće ništa da lako da da, to je, mislim, njegov najveći kvalitet. Tako da, drago mi da sam uspio da se izborim prvo sa sobom, da zaboravim prethodne dve nedelje i da pokažem relativno dobar tenis. Je bila odlična atmosfera, on ima bučne navijače, ti si imao dobre navijače, baš je onako bilo nekako za igru, odlično. Jeste, stvarno je bila dobra atmosfera, potom za tako mali teren, bilo je dosta navijača s jedne i s druge strane i stvarno su napravili ono, jednu vrhunsku atmosferu za kako se, ono, uvek kad izađeš na meč, uvek razmišljaš da će tako da bude, tako da super je da i to osetiš. Najluđi poen od početka turnira, ono skakutanje, on je tvoj slajs na necu, tri puta lopta pipala sajlo pre nego što je prešla preko. Ja nisam ni video loptu, iskreno, ja kako sam pao dole, kako sam proklizao, ja uopšte nisam video poen, samo sam video kako me on gleda posle, onako, i to je bilo to. Bez mnogo ljubavi. Da, ali jeste stvarno velik poen i dosta sam imao sreće. Ok, treba da osvetiš, sad si u misiji osvete, treba da osvetiš Lasla koji je izgubio stvarno srce pareće kako je izgubio tabila. Gledao sam ga, ne znam koliko si imao priliku da ga, mislim, znaš naravno kako dečko igra, jako nezgodan čileanac, ali koji mnogo bolje igra na brzim podlogama. Pa mislim, znam ga, dosta dugo ga znam, sigurno da... Da neće baš da bude jednostavno potreba zašto je levoruka, ali nekako mislim na travi da bi možda više šansi imao ja. Sad vidjet ćemo, znam da sam da je bio težak meč, ali ja ću trebim dam sve od sebe, pa da vidimo. Mnogo sreći. Hvala puno.